fantastično je zaista vidjeti vas koliko vas ima ovde. Povodom ovih Gordanine izložbe slika, jedna umetnička izložba koja mi se čini da će se pretvoriti u jednu praznik svih čula. Koliko vidim, ovo je prvi put da ovako Gordana i Blagoje su napravili jedan ovakav ugođaj i verujem da i vidim naravno da ste vi svi spremni da u njemu učestvujete ovako sve snage. Ja Gordanu poznajem jedno 30 godina, ali pre svega kao naučnicu. Ovo je sada potpuno novo lice koje me zaista stimuliše da jedva čekam da odem u penziju i da kad porastim neku Gordana. Eto, sviđa mi se što u poslednjih godinu dana već treći put se vidimo na izložbu na slika Gordane Nikezić i svaki put je to uvek ima neku dodatnu vrednost. Prvo je bilo onako klasično, Akademija nauka s jednim pićencem, pa je onda prošlo put bilo za malo više, sad je ova čitava goza, ali najvažnije su slike. Ja nisam nikakav stručnjak, volim da vidim ovo njeno, vidim da sve više ima nekih roze i viola, što bi rekla da idemo izgleda ka još boljem periodu. Međutim, pošto ne znam ništa, Pavle Jovanović, umetnički direktor Akademije, u grupi koju pripada Gordana, će nam nešto reći sa stručne strane. Ovo se ozbiljno uživati. Hvala. Hvala za najavi. Dobreče. Zadovoljstvo mi je stvarno što smo se okupili večeras da zajedno prisustvujemo otvaranju samostalne izložbe gospođe Gordane Nikezić Strele, ali stvarno ne znam ko je već samostalna po redu. U svoje ime svim prisutnima želim dobrodošlicu i u svoje ime sa mog aspekta stvari, iako malo kratko, jedan osvrt na rad likovni gospođe Nikezić. Poznajem je dobro, već duži niz godina, a i njeno stvaralaštvo. Nesumnjivo da je reč o upornoj, istrajnoj, doslednoj, a pri tome talentovanoj osobi. Suština njenog stvaranja čini mi se da je u preobražavanju i transponovanju, prevođenju stvari iz jednog sveta u drugi, iz sveta realnog u sve slike. Primarno sredstvo kojim je to postigla je neuhvatljiv senzibilitet, ali i spontano pronađen i dosledno sproveden stil. Jednom mi je kazala u jednom spontanom razgovoru kako gleda u boji, misli u boji i sanja u boji. A pri tome ja dodajem, zna šta hoće i šta može sa bojom. Zna da joj da nenametljivu, ali značajnu ulogu, pre svega psihološku, a onda i likovnu. Gordanine slike su traženje duhovnog naboja, izraženog kroz naglašenu atmosferu jedne fantastično euforične vizije, dinamičkog, snažno pokrenutog psihološkog jedinstva figure i prirode. Sa druge strane, gospođa Gordana je umetnik koji u trenutku stvaranja nije opterećena svetsko-istorijskim pitanjima. Njena misao je slobodna, osluškuje zvuke svoje epohe, ali čuje mnogo dalje. Jedino kada je duh slobodan, neopterećen, i gotovo nezainteresovan, moguće je da se stvari onako iz prikrajka vide u pravom svetu. Tek tada je iz podsvesti izađe u momentu samozaborava, bez prisile i napora, ono za čim je umetnik već dugo tragao. I kao zaključak, mislim da je Gordana našla svoj konačni izlaz i izgradila svoju vrlo prepoznatljivu i ubedljivu ikonografiju. Hvala ja toliko. A sada dajem reč akademiku gospodinu Ljubiši Rakiću.
Ne. Možete to. Dobro, ja se čujem. Profesionalna deformacija više decenijskih govora i predavanja. Meni je posebno zadovoljstvo što sam ponovo sa mojim đakom, prijateljem i sa svima vama, jer većina koji smo ovdje mi smo na neki način prijatelji. Ne srećemo se često, viđamo se povremeno, ali mislim da nas u tome druženju ujedinjuje jedna ličnost koja je u sebi ujedinila dve vrlo na izgled različite, ali slične stvari. Umetnost i nauku. Jer i nauka je umetnost specifičnog izraza. I ovo što ste govorili, da ona vidi u boji, da misli u boji. Ona misli, sanja u boji. Nauka je isto tako deo i mišljenja, i sanjanja, i delovanja. Prema tome, ja smatram da je ona na najlepši mogući način ujedinila dve kreativne delatnosti. Delatnost naučnu, koja je počela je verovatno istovremeno i sa slikanjem, što je dalo jednu posebnu fizionomiju, izraz i životni smisao. U tome smislu ja mislim da iz godine u godinu mi koji, većina nas koji smo ovdje, pratimo ono što ona stvara. Ona na izgled izražava svoje misli na isti način kako ste vi govorili. Ona se igra sa svojim slikama. Ona razmišlja sa svojim slikama. Ona označava svoja raspoloženja sa svojim slikama. Prema tome, ono što ona stvara, to je ona, dr. Gordana Nikezić, naučnik i umetnik istovremeno. Naše je zadovoljstvo da ponovo budemo s njom, da ponovo se družimo i da na taj način izrazimo i naše osjećanje i naše poštovanje prema Gordani kao ličnosti, kao umetniku i kao naučniku. Hvala ti, Gordana. A sad, gospođa, vi malo nešto. Ja ću biti vrlo kratka. Htela sam svima vama da se zahvalim što ste uveličali ovaj skup, što ste došli, da ovo ovako divno izgleda, a također bih želela i da se zahvalim onima koji nisu mogli da dođu, ali su srcem i dušom podržali ovu izložbu, ali to će pre da nam kaže kroz pesmu grupa Lira, čiji je frontman gospodin Dragan. Izvolite. Ljudi samo pitaju